Vidite da me dobro čujete i da je sve tako kako treba da bude, da se dobro vidimo na Facebooku, pošto ovo ide uživo za Facebook. Idemo da vidimo Facebook, vidimo se na Facebooku. Pozdrav dragi moji ljudi, nadam se da se dobro vidimo, da se dobro čujemo i da je sve tako kako treba da bude. Ako me dobro vidite, ako me dobro čujete, gledam u ovom drugom računaru. Ako me dobro vidite i ako me dobro čujete, idemo svi u komentaru 5555 kako bih znala da se dobro vidimo, da se dobro čujemo i da je sve tako kako treba da bude. Let's go! Znači, vidimo se, čujemo se. Samo da mi ne ogluvite kada nekad baš sam glasna, ono, baš sam grlata, nešto sa grlo boli. Nešto mi šteka grlo. Veliki pozdrav za sve dragi moje ljude koji su večeras odvojili svoje vreme i prisustvuju večerašnjem treningu, jer kao što znate, trening nije bio najavljen, nego smo ga onako samo pustili da će biti trening. Zbog čega? Sad ću vam reći i zbog čega. Zamolila bih vas svi da upalite kamere,
Da se lepo vidimo, da vidim kako lepe žene imamo. Dobro, imamo i muške lepe, ali žene su nam onako najlepše. Idemo, samo se ti smeji, ti se naplatila 1000 uskoro. Lako tebi da se smeješ, teško nama. Idemo, idemo svi. Idemo svi platiti 1000 za našeg Mihaela, pošto je prvi od muškaraca koji je upalio kameru, jer uskoro će biti rock'n'roll u Hrvatskoj. Ja mislim se Mark mjesec celim u Hrvatsku. Tako da idemo svi ekipa. Jako sretni zahvalna za svaku osobu, jako sretni zahvalna za sve koji su upalili kamere. Zbog čega? Zbog toga što je tako protok energije mnogo bolji i mnogo stvarno da vidim da li me slušate ili tamo negdje sa strane pržite jaje ili spremate neku večer. Tako da ono, bolje da se vidimo, da znamo šta pričamo i gdje pričamo. Ovako, ja sam naravno stavila da nam trening počinje sa onako reči koje izgovaramo su nešto što je jako bitno i zbog toga sam željela večeras da se uključim onako ne mnogo ne najavljena. Ja uvijek pravim onako kao velike najave, ekskluziva, idemo ludilo, ali eto večer, danas nisam radila nekakve ekskluzive, sam stvarno bila prebukirana poslom i prebukirana mojim liderima, mojim customerima, mojim članovima, znači stvarno onako bilo je zabavno. I šta sam mogla da čujem od svakoga neku rečenicu koja mi onako zaštekala uvo i onako zabolela me. Tako da onako želim da sa vama podijelim nešto što je jako bitno, da nešto što ako budete primenili i ako se budete toga držali, fucking ono, bit ćete uspješni u šta god da se upustite. Znači moći ćete da letite i na svemir. Ljudi koji sa mnom lično rade, ljudi koji su sa mnom jedan na jedan, oni uvijek znaju te neke reči koje ja koristim i ono najbitnije, one stavke koje su bitne za uspjeh. Znači, mi niko od nas nismo mala deca, znači niko ovdje nema 5 godina, 6 godina, znači neću nikoga ništa lagati, nego ću biti onako iskrena. Vidimo našu lepu Radu. Welcome, Rado! Dobrodošla! Tako da, ono, što smo se mi večeras okupili je da ću ja večeras podeliti odmah moj ekran, gdje ću vam iscrtati, znači bit ću malo Picasso, crtat ću neke stvari i delit ću sa vama. I ono što vas molim je da stvarno primenite te stvari, jer kada budete primenili to sve, znam da nećete moći odjedanput, sve dolazi s vremenom, ni meni ništa nije palo s neba, nego je bilo potrebno vreme i proces da se to usadi, ali ja sam tako rođena sa takvim mindsetom da šta god pomislim, to mogu i da ostvarim. Nisam imala roditelje koji su me sputavali, ja više puta čujem ljude da imaju roditelje koji ih sputavaju, koji im ne daju šansu da uzlete, što bi se reklo. Mene su moji pustili sa 18 godina, sam otišla od kuće, krenula na studije i počela da živim život koji ja želim da živim. I kako ja želim da živim, po svojim pravilima, po svojim uvjetima, ne da mi mama ili tata određuju šta i kako će biti. Tako da možda ću nekoga direktno zabosti sa temom, možda neću. Tako da idemo još jedan potvrda 5-5-5 da vidim da li ste spremni za ovo što sam vam pripremila. Idemo. Veliki pozdrav za sve moje ljude. Tako da, ekipa, delim ekran, malo ćemo da crtamo, malo ćemo da se zezamo, ali ono što vas molim je da isto i vi učestvujete u sve ovo što ćemo raditi. Znači, ono što nas čini su 5 naša čula. Koja su to naša 5 čula? Da li može neko sad u komentaru da mi napiše bar jedno naše čulo koje mi imamo? Dok mi vi napišete, ja ću da uzmem ovako olovčicu i da nacrtam u gušto pravo crtam. Da nacrtam ovdje nešto. Znači, koja su to naša 5 čula? Da vidimo opip, sluh, ukus, dalje, miris, ukus, opet vid, sluh, dodir, ukus, miris, okay. Top. Znači, mi smo ono što vidimo, znači naša pet čula, pod jedan, mi smo ono što vidimo, mi smo ono što čujemo, mi smo ono što opipamo,
Mi smo što iskušimo, ono što probamo, nešto stavimo u usta i onda probamo. Hoćemo novi Lamborghini, odemo, liznemo ga i onda ga probamo. Tako da napišemo iskušimo. I mi smo ono što izgovorimo. Znači, ono što mi izgovorimo, to nam se odma usadi u našu glavu, to nam se odma usadi u našu podsvest, to nam se odma usadi u sve ono što mi želimo. Znači, većinski deo vas izgovori nepravilne reči koje ne trebate izgovarati. A to su, šta god ja da uhvatim, to se osuši. Šta god ja da uhvatim, to propadne. Šta god ja pokušam nešto, to se uništi. Znači, danas sam čula previše tih reči i baš sam zbog toga željela da se uključimo, da podelim sa vama, da vi kada izgovorite neku reč, znači daću vam sad, da ću vam nacrtati kao njivu, nacrtat ću vam, to vam je njiva, i sada vi posejete vaše seme. Znači, sada vi sejete seme. Da li vi sejete seme negative ili vi sejete seme pozitive, to će svakako nicati. Ako vi konstantno, ekipa, radite negativu i konstantno izgovarate ja nisam dobar, ja nisam dovoljno uspješan za ovo što radim, ja neću uspjeti u ovome što radim, ja ću skuriti račun, mene niko ne sluša, mene niko ne želi da čuje da podeli informaciju, svi ljudi oko mene su glupi, vi ćete sve to isposaditi oko sebe i to ćete samo privlačiti i to će samo nicati oko vas. Znači, oko vas će nicati ljudi koji ne žele da vas saslušaju, oko vas će nicati ljudi koji će vam govoriti da vi nećete uspjeti u šta god, znači da radite, na primjer da se kandidujete sada za predsjednika opštine, kao ja, znači uvek će vam govoriti neko nešto da ne možete uspjeti. Ali ako vi sami uzmete, znači uzmete polje, novo polje, okrenete novo polje, okrenete novi list, okrenete list gdje vi krećete da izgovarate pozitivnije reči, gdje vi krećete sami sebi da govorite pozitivnije reči, gdje vi sebe nagrađujete, gdje vi sebi kažete da ste lepi, da ste uspešni, da ste atraktivni, da svi žele da sarađuju sa vama, da vi kada god se pojavite, cela arena onako svi gledaju u vas, da ste vi ta energija koju svi čekaju da vide. Ja sam se ušunjala u dvorani kada smo otišli u Sloveniji, nisam se nešto onako mnogo bila zvezda, ali jebiga, kad je metro sad došao, morala sam da vičem i da se derem. Nisam bila svesna da su nas ljudi toliko prepoznali i da sam ja dobila previše poruka i nisam bila svesna koliko mi imamo uticaja na druge ljude kada govorimo nešto što je dobro, nešto što ljudi žele da čuju. Tako i vi, dragi ljudi moji, sami sebe potrudite se bar jedan dan da zavolite sami sebe. Jer vi kada zavolite sebe, vi ćete stvari vidjeti mnogo bolje, vi ćete stvari čuti mnogo bolje, vi ćete krenuti da opipavate stvari oko sebe mnogo bolje i sami ćete na život gledati mnogo, mnogo bolje. Znači, šta je potrebno? Da posejete... Evo sad ćemo staviti jedno srce, mislim da imam srce ovdje. Znači, kada posejemo zahvalnost, sreću, dobre reči, to nam polako izniče gore i dostižemo taj nivo koji mi želimo da dostignemo. Ne možemo preko noći sve promijeniti, znači nećemo promijeniti ništa preko noći, ali polako repeticijom, konstantno, ujutro kada se probudite, jako sam sretan i zahvalan. Danas što je stvarno novi uspješan dan, jako sam sretan i zahvalan. Danas kada sam ostvario sve svoje ciljeve koje sam želeo, jako sam sretna i zahvalna danas kada sam povećala svoj trgovinski račun za 50, 10, 20, 30%. Znači, ako konstantno to sebi usađujete u vašu glavu,
u vaš sam mindset, izgovarate te reči, usadite u svoje srce, to ćete vidjeti, to ćete osjetiti. Znači, samo primenite i promenite način izgovorene reči. Ako za svaku reč govorite problem, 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 šta ćete dobiti? Dobit ćete još više problema u svom životu. Dobit ćete problema kojih nikada niste ni sanjali da ćete dobiti, jer ćete tako privući još više problema. Ako izgovarate da konstantno nemam novca, hitno mi treba novac, još više ćete sebe ukopavati dole i još više nećete moći da se izvučete gore na površinu. Ali ako govorite da vam novac dolazi svakog dana iz znanih i neznanih izvora u izobilju, lako ćete to privući i to će vam drugačije, vibracija će vam biti i mnogo će vam više novca dolaziti. Znači, to vam kažem iz ličnog iskustva. Ja kada vam držim treninge, ja vam ne držim treninge zato što ne živim to nešto, nego to nešto živim. Ja sam neko, šta god da sam rekla, to mi se ostvarilo. To se sjećam jednog dana da kada smo bili baš na ispitu i moj kolega pita mene, dobro Tića, znači ti se samo probudiš ujutro i kažeš je danas ću da budem inženjer, danas ću da budem ovo, danas ću da budem ono. Meni se stvarno tako stvari dešavaju. Znači ja sam kao dete maštala da budem učiteljica, bila sam profesor u školi. Maštala sam da budem direktor, bila sam direktor. Maštala sam da budem predsjednik, sada ću biti kandidat za predsjednika opštine. Znači, šta je jako bitno? Da izgovaramo reči koje mi želimo da čujemo, da usadimo našu glavu i da to budu pozitivne reči. Ali ako vi sami sebe častite svakog dana, daću vam primjer, sad ću pročitati poruku. Znači, sada ću pročitati baš poruku od jedne osobe koju jako volim. Nadam se da mi se neće naljutiti. Sada ću ući kod nje. Znači ovako. Svaki put misli da će biti sve dobro, ali svaki put ona uništi sve i ona nije rođena za tako nešto da bude. Mislim, sad neću da ulazim celu poruku da čitam jer će mi se naljutiti. I sve ona uništi šta god da dotakne. Znači, ako konstantno sebi usađujete tako neke stvari da ćete vi šta god da pipnete uništiti, da ako kontaktirate neku osobu, da ta osoba neće ući u biznis, naravno da neće ući u biznis jer ste sami osudili na propast da ne uđe u biznis. Ako uđete u neki trade i kažete da taj trade neće uspjeti, sami ste si osudili sebe da vam taj trade neće uspjeti, nego ekipa, molim vas, samo si promenite način izgovaranja reči i sve će vam biti mnogo lakše. Znači, bit ćete onako sretniji, bit ćete veseliji i mnogo ćete više voleti sami sebe. Samo probajte, evo sad uzmite, znači ako nemate ogledalo prekraj sebe, uzmite telefon i pogledajte sami sebe u ogledalu ili u kameru telefona kako vam je i izgovorite reč ja tebe volim. Ajde, probajte. Ajde, nemojte se smijeti, nego probajte. Dok ne probate, nećete znati. Znači, vidjet ćete kako ćete sami zavibrirati mnogo, mnogo bolje, kako će vam frekvencija biti bolja i kako ćete više dobiti samopouzdanja i da izađete napolje i da krenete i da radite šta god želite da radite. Naprimjer, da budete samostalni preduzetnik ili da gradite biznis, šta god. Ali samo jednog trenutka kažete sebi da volite sebe. Da ste ponosni na sebe, da ste uspješni, da privlačite kvalitetne lidere u svom timu, da svakog dana imate nove platinume 150, od ove platinume 600, da imate izgrađen tim u celom svetu. Znači, samo jedne sekunde isprobajte to, pa me nazovite i onda mi kažete Tića, ti si luda, ali ovo stvarno radi. Znači, samo probajte da izmenite način govora prema sebi. Znači, vi ste uspješni, vi možete mnogo. Ako ja mogu, ako Antonio može, ako Rajko može, ako Blaža može,
Lora može, jemi ga, možemo svi. Znači, svi imamo isti put, svi imamo istu akademiju, samo je svako od nas drugačije koristi. Samo svako od nas drugačije prihvata neke informacije koje su nam potrebne da dođu do nas. Ako Bob Proctor tolike godine uči i izučava jednu istu knjigu Misli i obogati se, onda trebamo i mi da uzmemo tu istu knjigu i da izučavamo tu istu knjigu i da čitamo. Ako vidimo da milioneri skaču na evente, pa ako oni skaču, pa i mi ćemo da skačemo. Znači, što su oni bolji od nas? Oni su milioneri, ja nisam. Znači, i ja ću postati milioner ako radim isto to što i oni rade. Ako vibrirate onako dobrom energijom, privući ćete dobre ljude. A ako ste tog dana negativni, privućit ćete sebi negativne ljude oko sebe. Znači, ako pomislite kad krenete na posao, danas će me zaustaviti policija, kaznit će me, daće mi kaznu i ja neću moći da izbjegnem tu kaznu. To će vam se i desiti. Znači, svaki put, ajde jedno, samo se zamislite kada ste nešto izgovorili, na primjer neku reč izgovorili, i to se desilo posle nekog vremenskog perioda. Da li ste imali iskustva da ste nešto rekli i da se kasnije to nešto desi? Ajmo da vidimo u komentaru. Ajmo. Bole, da li si izgovorio nešto i to se nešto desilo? Idemo da vidimo komentari. Znači, naravno. Prodali Milenu Kobenu. Jako je bitno da pazite kako reči izgovarate i kako uopšte postupate i prema ljudima. To je nešto što je isto jako, jako bitno. Znači, kako mi postupamo sa drugim ljudima, tako će neko drugi postupiti sa nama. Kada sretnemo neku osobu u životu, nikada ne znamo ko kakvu bitku vodi. Što je najbitnije, možete vidjeti nekog da je stvarno uvek najhepan, uvek nasmejan, ko uvek suključeno opački nasmejan, a u stvari da bije bitku života ili smrti. Znači, jako je bitno kada se sretnete sa nekim, da tog nekog uvek ostavljite onako u dobrom sećanju da vas pamti, da ste vi uvek bili nasmejani, da podelite neku lepu, blagu reč i kada vas neko izbaci iz takta, znači da vas izbaci iz takta, da vam dođe da ga udavite, vi mu se zahvalite što je to nešto uradio. Jer da to nešto nije uradio, ne biste naučili lekciju života. I ne biste naučili kako da se suočite sa nekim izazovom. Znači, jako je bitno da pazite na reči koje izgovarate. Jer Bog je za 7 dana stvorio samu našu zemlju. Bog je rekao da bude sunca, dobili smo sunce. Bog je rekao da bude voda, dobili smo vodu. Bog je rekao da bude čovjek, dobili smo čovjeka. Bog je rekao da bude žena, dobili smo ženu. Znači, sve što je Bog izgovorio, sve smo dobili. Što znači da smo i mi naši bogovi i da i mi stvaramo sve ono što izgovorimo. Tako da, ekipa, draga moja, možda sam bila malo stroga, ja ne volim kad sam stroga, ali stvarno moram, jer stvarno vas volim i želim da svi uspete i želim da svi napravite lude rezultate. To je nešto što je jako, jako bitno. Ako pravilno izgovarate reči, ako pravilno postupate sami prema sebi, ako sami sebe zavolite, znači sami sebe zavolite, volećete ceo svet. Kako vi postupate sami prema sebi, tako će i drugi ljudi postupati prema vama. Kako vi vidite sebe, tako će vas i drugi videti. Znači, to je nešto što je jako, jako bitno. Nemojte sebe sputavati, nemojte svoje darove onako bacati iza sebe, nemojte olako shvatati ovaj trening sada što smo radili. Imate na Facebooku, kod mene ćete moći uvijek da ga vratite unazad. Pazite šta izgovorate. Pazite koje reči slušate i upijete u vaš mozak. Znači, to je nešto što je jako bitno. Ako želite da budete Platinum 1000, Chairman 10, nađite nekog ko je taj rang
i gledajte da ste konstantno u vezi sa tom osobom, da se čujete, da se pišete, da pitate za savete, znači konstantno. Ako želite da budete profesionalni trader, onda budite na svakoj sesiji kada radi neko od naših edukatora i pišite mu, pišite mu, pišite mu, i kada mu dosadite sa pisanje, prepoznat će vas pa ga dodate na Instagram i onda se pišite sa njim i tamo. Ja sam tako došla do našeg Baleta koji nam je držao za Forex. Bila sam mu konstantno, konstantno na sesije i na kraju smo postali Facebook prijatelji i sada smo prijatelji. Kad god mi nešto treba oko trgovanja, uvijek sam slobodna da ga pitam. Znači, sami sebi kreirajte život, ne čekajte nikoga da nešto uradi za vas, nego vi budite ti pokretači koji će se pokrenuti i napraviti crazy rezultate i osvojiti ceo svet sa šta god da želite da radite. Znači, ne vezujem se za našu akademiju, nego vam kažem ovako, znam da Bol ima fantastičnu rakiju, prezentovali smo je, poslali smo je u Miami, znam da mnogi od vas imate neke druge poslove, znači, gledajte da prezentirate ono što imate i gledajte da radite ono što volite, jer kada radite ono što volite, lakše ćete doći do rezultata, lakše ćete ostvariti sve svoje ciljeve i lakše ćete doći do svega onoga što želite. Tako da, ekipa moja draga, ljubim vas, laku noć vam želim, budite dobri, budite poslušni, radite na sebi, konstantno radite na sebi i pazite reči koje izgovarate. Ja stvarno vas volim sve, ali kada vidim da vi sami sebe trujete nekim rečima i nekom negativom, meni jako bude žao i stvarno mi onako dođe da dođem do vas i da vam nalupam šamare i onda da kažem ajde idemo sada dalje. Ali da vas ja ne bi tukla pa da me tužite kasnije, naplatite od mene, vi sami sebi zalepite tu šamarčinu i kažete da od danas krećete novi list, da od danas ćete paziti šta ćete izgovarati i da ćete od danas početi živjeti život punim plućima i ostvariti sve svoje želje. Svi koji dolazite u Vrnjačku banju, bravo, svi koji ne dolazite, isto bravo, svako sebi bira kako će i šta će. Tako da ono, potrudit ćemo se da imate i uživo prenos nekako iz banje, vidjet ćemo, ja ako uspijem da dođem, možda ću da kasnije, možda neću stići na vreme, ali ću se potruditi da dođem, da vas vidim i da vas podržim. Tako da, eto, ljubim vas puno, čuvajte se, delite na storije, ako imate storije, ako nemate storije, razgovarat ćemo. Tako da, eto, ekipa, ćao, ćao!